Dobro večer, makedonski opozicioneri. Izdržavme 8 godini nenarodna vlast, vlast koja kako da nije dojdena od druga država. Počituvani prisutni, Makedonija je zrela za promeni. Imame istorijska šansa da otvorime nova stranica so nov početok. Početok na jedna nova, slobodna i ekonomski porazvijena zemlja, zemlja na luđe koji samite će sozdavati novi vrednosti za idnite pokolenija. Dođamo od 6. izborna jedinica od zapadnji od regiona Republika Makedonija. Region koji što vo parlament od kako prateni go branev i će go branam. Gi štitev i će gi štitam interesiti i potrebite na ovoj narod. Se zalagav i će se zalagam za region koji ima kapacitet da bide ekonomski i stopanski najrazvijen, a za koji vlasta na VMRO DPMNE nemaše i se ušte nema sluh. Svedoci sme na jedan region vo koji što najgolem del od fabričkite odžaci se izgasnati, kada što golem del od naše to naselenije gi napušta svojite rodni ognjišta i bara posvetla idnina vo drugi zemlji nadvor od domot na svojo dedo i pradedo. Region vo koji što živite luđe nema ni dovoljno voda za pijenje. Region vo koji što patnata infrastruktura ne bare kaldarma, a vlasta troši i продолжува ušte da troši budžetski pari. Vaši pari na ovoj siromašen narod za nenamenski i lični celi. Ja znam deka za ovije 8 godini site vije dobro go razbravte i naučipte princip od naravota i dejstvuvanje na VMRO DPMNE kako splet od zakani, presiji, torturi. Zarem ne nije dovoljno da gi slušame nivnite lagi, manipulaciji, govorite izvan od kontekst so cel da je zamajuvad javnosta. Vreme je za promeni za nov početok. Mora da ima promeni, sada sama će gi napraviti je promeni. Zato ajde site zajedno da mu stavime kraj na ovakvoto destruktivno vladenje na VMRO DPMNE, da im pokažeme na Grujevski, na familijata kada im je mesto to. Da im pokažeme i dokažeme deka sada sama gradeše država i sada sama će ja izvadi državata od ovoj totalen haos. Da im pokažeme deka sada sama ima luđe koji što će ja vodat ova država vo progres, vo podobra idnina. Imame vizija za konkretni rešenija, pozitivni rešenija za Makedonija, vizija za država so idnina. Vreme za dilemi nema. Izborot je jednostaven i jedinstven. Izborot je Makedonija. Makedonija tatkovina na česni, odgovorni, obrazovani, rabotljivi i evropski orijentirani luđe. Zato ajde site na 13. april da go započneme proces za da na 27. april konečno ja soborime ova nedemokratska vlast. Podgotveni sme da ja prezememe odgovornosta za idninata na Makedonija. Makedonija zaslužuva proletni promeni. Da žive Republika Makedonija!